Ode cigare. Šta cigare? Da mi daš jednu. Tako si primila moj cvet, tako? Hvala ti, hvala. Tako si primila cvet, Mara. Nije nego si vidio da ja idem pa si onda u trenutku izmislio da je za mene. Da, evo, pojedine osobe, da li sam krenuo po nju? Da. Da li sam krenuo po nju, budi iskreno. Pitaj mog brata lažova. Ja brat lažov, kad sam ovo nešto slagala? Ne. Rekao je, idem sad na jedno mesto. Da. Šta radiš? Je prihvatila? Ne znam. Da, jesam. Si prihvatila cveće? Naravno. Da li želiš da mi daš još jednu šansu? Ja da dam još jednu šansu. I da se desi ono što se desilo prvi dana između nas. Pa ti kod mene šansu uvek imaš, to je otvoreno. Što lažiš? Stvarno. Puši ti sam. Mm-hmm. Ajmo. Ajmo. Ajmo ovo gore. Sada sam sagala stvarno. Januše!